Završen je još jedan letnji fudbalski turnir u malom fudbalu. Pobednik turnira osvojio je 100.000 dinara. Prelazni pehar, medalje i pobednički ček pobedničkom timu predao je Nemanja Simović, član gradskog veća zadužen za sport i omladinu. Medalje poraženoj ekipi u finalu predao je Robert Tot, direktor javnog preduzeća Stadion. Ovo je bio peti, znači, ja ti kažem, već tradicionalni neki letnji turnir u malom fudbalu koja organizuje javno komunalno preduzeće Stadion u saradnji, znači, sa gradom Suboticom, odnosno resorom za sport. Meni je bilo drago večera što sam bio tu, mislim da je bila jedna dobra atmosfera, da je jedna dobra utakmica bila. Čestitam, znači, pobednicima. Proglašeni su i najbolji pojedinci turnira. Više volio da smo osvojili prvo mesto nego ovo priznanje, ali u svakom slučaju drago mi je, ali ostaje žal što nismo mi triumfovali u finalu. Čestitam ekipi Milenijuma, pobedili su, pa do godine ćemo gledati da mi osvojimo. Bilo je teško kao svako finale, nije ni malo lako, borili smo se do kraja i eto uspeli smo da osvojimo to prvo mesto. Veliki broj posetilaca, što znači da je održavanje ovog letnjeg turnira fudbalskog pravi pogodak. U nekom narednom periodu nas čekaju radovi na nekoj novoj izgradnji, nove infrastrukture. Mislim da će i sportski radnici i sportski klubovi biti zadovoljni sa svime onima što planiramo da realizujemo u narednom periodu. U svakom slučaju ono što jeste najava, a da je vezano za fudbal, je da ćemo se potruditi da i fond nagrada za novogodišnji turnir podignemo.